Hello. Today our new verb is to have. Imati. Ja sam Ivana i imam novu lekciju. Ja sam Ivana i imam novu lekciju za vas. Imam ideju. Imam novi glagol imati. Ja imam sestru. Da li ti imaš sestru ili brata? Ja imam sestru, nemam brata. Da li ti imaš sestru ili brata? Nemam psa, nemam mačku, nemam papagaja. A ti? Da li imaš psa, mačku, papagaja, tigra, slona? Imaš žirafu, zmiju? Ja nemam. Nemam papagaja, nemam slona, nemam tigra. Ja nemam životinju. Nemam ljubimca. Mačka je mala i energična. Pas je dinamičan. I mačka je dinamična. Mačka je dinamična i energična. Pas je dinamičan. Slon je velik, nije mali. Papagaj je bučan. Žirafa je visoka. Da li imaš piranu? Ja nemam piranu. Ni Marko nema piranu, ni Milica nema piranu. Ja nemam piranu, pirana je opasna. Ja imam bicikl. Nemam trotinet. Imam kola i bicikl. Marko nema bicikl. Milica ima bicikl. A ti? Imaš kola? Imaš bicikl? Imam novi telefon. Imam stari laptop. Imam crnu čokoladu. Imam novu jaknu. Imam telefon. Imam čokoladu. Imam laptop. Imam jaknu. Šta ti imaš? Da li imaš kafu bez kofeina? Da li imaš olovku? Da li imaš psa? Pas je dinamičan. Da li imaš psa? Da li imaš mačku? Piši mi u komentaru. What do you have? Write me in the comments. See you next time. Vidimo se sledeći put. Ćao.